Nastavljamo jutarnji program, imali smo, kroz naš jutarnji program, imali smo čak jedan mesec intenzivne akcije koje su najjače žene u Srbiji, pa je to bilo svega i sve su svaka lavica na svoj način, ali jedna je Tanja Petrović. Dobro jutro, Tanja. Jeste vas plašilo za ovom upomoć? Koliko vi medalje imate? Pa, recimo, bila sam 27 puta prvak države. Dovoljno. Ono ostalo, koliko medalje imam, to stvarno se ne broji, ne računa, ali recimo Balkan, Amerika, Japan, svet i Evropa, da sam osvajala od prvog do trećeg mesta. A ovo usput, gore, dole. Međutim, mislim da ne brojim ja uspeh tim brojem medalja. Čime se onda za Boga broji? Dobro ste me pitali. Moj kvalitet vežbanja, ovo 40 godina prolazi vežbanja karate, baš ove godine, prijateljem u svetu, tim prozorčićima, kada znate da pripadate jednoj velikoj karate porodici, da mogu da pošaljem moju decu ili prijatelja kod prijatelja, mog prijatelja u Japan, i znam da će ga on čekati tamo negde i obezbediti mu sve što može. To je najlepša stvar koja vam ostane posle sporta. Nije svaki sport isti od sad to u ekipnog, pojedinačno, nije ni važno. Međutim, karate je prvi kod nas uveo vrlo, vrlo ozbiljan kodeks ponašanja. Možete nam kažete šta je to ostalo, pošto sad je to u odnosu na vašu generaciju postalo vrlo rasprostranjeno, svako se danas zove karate, instruktor, trener i tako dalje. U segmentu, u stvari na nivou na kom se vi time bavite, u kojoj meri prenosite taj kodeks ponašanja, morala? Tako je, pa mi smo srećni što smo nasledili jednu priču Bushido kodeksa, odnosno etičkih i moralnih, doduše nepisanih pravila starih samuraja. To je jedna priča koja dolazi iz Japana i sva, kao što ste rekli, pogotovo u ranijih godina, to je bilo sine qua non, svaki trening je počinjao, pošto prvo morate izuzeti cipele i da uđete uredni unutra, kako fizički, tako i mentalno, stanete u vrstu, učitelju se poklonite, on vama, jedna ceremonija poklanjanja, isto kao i završetka. Naravno, za vreme treninga vi slušate učitelja, poštujete ga kao i on vas, kada treba nešto da se kaže, vi se lepo opet poklonite. To je sve tako lepo, divno, uređeno i propisano, jer smo mi to sve nasledili. Ja sam to učila od mojih učitelja, verovatno oni on tamo neki. Ova malo moderna priča svih sportova, pa i karatea, koji nosi u nasledstvu, da kažem, tradicionalno nosi ta jedan kodeks, se menja. Menja se zbog komercijalizacije sporta, menja se zbog želje da se naprave instant takmičari, menja se zbog, prosto, kao i u ovom našem miljeu javnom, nekako odaljavanja od korena. Nekako svi želimo da imamo neku aerodromsku atmosferu, a ne svoju sobstvenu, onu ličnu poreklo, nešto što ste nasledili, nešto što morate da se vežete nekim korenima da bi mogli da opstanete i da prenesete to opet nekom. Mislim da postoje klubovi, postoje treneri, ovo što ste me pitali, koji još uvek neguju ovakve lepe nasleđene, da kažem, osobine, kroz tradiciju i poštovanje i prosto jednu etikeciju treninga. Zašto da ne, to je jedna normalna stvar, biti elita društva. Imate ogromnu odgovornost, ali imate i jednu, da kažem, privilegovanu poziciju da gurate napred, da ste vi prvi koji nešto probijate. Mislim da je malo tih takvih klubova i malo trenera, ali sva sreća postoje i nekako kad se povežemo pa nam je lakše onda napravimo neke seminare. Sad mi recite, kada se povežete, kada dajemo decu na karate, mi se trudimo da oni baš dobiju taj kodeks u ponašanju, a to je poštovanje, ali ne samo prema učitelju, vi ste sada rekli to, međusobno poštovanje i trenutak u kojem se karate primenjuje u životu. A to je ono prvi poriv koji se rađa kod deca. Deca ne vide sebe kao takvi. Deca vide sebe kao nekoga koji ima integritet u društvu, vršnjaka. Šta je to, kako učite decu da prvo izbignu taj konflikt, kako da se ponašaju prema vršnjacima i u kom trenutku moraju da reaguju, da se brane? Mislim da je jako lepa priča to što ste rekli, kada deca dolaze kod nas, trenera, učitelja, i motivacija roditelja jeste upravo naučite ga, neka poštuje, neka bude disciplinovan, ne mogu da mu uzmem telefon iz ruke, mora nešto da radi i tako dalje. Sve su to različite motivi. Retko koje dete baš zna zašto je došlo, pogotovo što je sve pomerilo. Ranije su nešto klinci sa 11-12 godina počinjali, pa nešto kao kad krenu u školu, a sada sa 3-4 godine nam dođe dete da vežba karate. To je nemoguće, ali postoje određeni načini i metode. Međutim, kada ja dobijem ili mi
dobijem dete, to je jedan beli papir. I niko ne traži da to dete, zaista, mislim, ne kažem niko, ali većina roditelja ne dođe sa idejom da to dete bude sledeći svetski šampion. Zaista ne. I vi dobijete beli papir. Šta vi napišete tu na tom papiru, to je upravo posljedica vašeg rada, naravno i saradnje sa roditeljem. Taj trougao dete, roditelj i trener, odnosno učitelj, je jako bitna. I dete krene kroz igru i naravno ispoljava sve one osobine od kuće kada dođe. Međutim, pošto je tako jedna fina atmosfera koju vi uspostavite ako ste kvalitetan trener, dete odmah krene da se prilagođava sa ostalom decom. I niko ne želi da tu bude crna ovca. Jednostavno vi im na svom primjeru, u saradnji sa drugim trenerima i sa njima, prenesete određena pravila. To je ono što smo rekli. Postoje određena pravila, vi dolazite kod mene u kuću, ja vas molim da se ponašate tako i tako da bi meni i vama bilo lepo. Jako brzo deca to prihvate. Su onda crne ovce u društvu? Čekajte, kod vas je vrlo izražen jedan rečnik na koji smo skoro zaboravili. Vi koristite reči koje je poštovanje, učitelj, ugled, disciplina. To je sve osnovna stvar sa kojim se prvo suočavate kad otvorite vrata od dođa. Ali on štreči malo kasnije kad se vrati u odelenje gde je jedini možda koji prolazi takvu školu. Da, ali vezuje se, pa može da štrči manje ili više, ali šta se dešava? Naša deca, ja vam pričam iz mog iskustva, naša deca iz kluba se jako fino druže. Evo sad se već ta prva generacija venčava, kumuju i tako dalje. Svi su bili iz različite škola, ali ta sredina iz našeg kluba ih vuče tokom cele godine. Oni se tu tako povežu. Mi smo išli na razne, Japan, Indija, seminari, plakali, radovali se, znojili se i to jako puno veže ljude kroz odrastanje i onda oni dobiju taj prvi program kako treba biti pošten u životu, pošten prema sebi, pošten prema drugom. Molim vas da zapamtite to pošten u životu. Mi ćemo napraviti sad jednu pauzu, ali mogu da vas zamolim da ostanete da nastavimo ovaj razgovor. Nastavljam jutarnji program. Tanja i ja nastavljamo sa tim kako od deteta napraviti i da li ima smisla i šta smo uradili sa detetom koje naučimo da bude pošten u životu.